Ko su žene koje su ispisivale istoriju, davale primjer svim ostalima, borile se za sebe, borile se i za druge? O tim ženama možete čitati na blogu Kakva ženska, projektu u kojoj su pokrenule Jelena Mitrović i Sonja Bajić. One pišu o svim onim ženama koje su gledale napred i težile napretku, onda kada to nije bilo popularno. Ko su te žene? Da li ih poznajemo i pamtimo? Jelena Mitrović je naša gošća ovog jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. A povod je taj što je sada tu i knjiga. Je. E sad, kako ste birale žene koje će ući u knjigu? Da, pa knjiga je konačni proizvod našeg bloga koji je započet 2016. godine i trajao je godinu dana do 2017. Izbor žena je potpuno naš lični i mi smo se vodili idejom da eto, želimo da pričamo, to jest da saznamo i same nešto o ženama po kojima se zovu ulice, škole i drugi objekti, a i prosto da eto, malo slavimo te žene koje su zastupale neke ideje kojima i mi lično, nas dve, mislim Sonja i ja, pokušavamo u svojim životima da se vodimo. Da, sada, po čemu su one značajne? One su značajne po različitim stvarima. Većina njih bile su feministkinje, vrlo progresivne za vreme u kom su živele. Partizanke su također tu. Govorit ćemo malo o nekima od onih koji su se našle u ovoj knjizi. Kako to da, dakle ima tu poznatih imena, ali kako to da većina tih imena, većina tih žena nije poznata? Nije poznata širokoj javnosti, hajde da kažemo, ali jako su značajne. Da, pa to je ono što ja često ističem, o njima se malo govori i mislim da je to i nedostatak našeg formalnog obrazovanja, što je prosto taj neki, da tako kažem, ženski deo naše istorije zapostavljen i često mi možda i poznajemo te žene po imenima, ali ne znamo ni ko su bile, ni čime su se bavile, tako da eto, mislim da je to jedan od razloga, a ovo je svakako jedna jako lepa tema o kojoj treba da se govori. Ja bih malo da kažemo nešto o Savki Subotić, koja je ovde prva. Prva, da. Koja se našla u ovoj knjizi, feministkinja. Da. Koja je bila Savka? Savka je bila Novosađanka, pošto smo i Sonja i ja iz Novog Sada, bilo nam je važno da predstavimo i neke značajne Novosađanke. Savka Subotić je jedna od naših prvih feministkinja. Ona je bila žena iz bogate porodice, tako da je imala mogućnosti da se obrazuje i prosto bavila se tim nekim folklornim običajima i folklornom kulturom. Ovaj dizajn je takođe odličan u knjizi. Evo, naši gledalci su imali prilike da vide i zanimljivo je to što ova knjiga može da se čita u nekoj zreloj dobi, a može da se čita i u osnovnoj školi, što je vrlo važno. Na taj način je pisana, takav je i dizajn i ima sve lepo stavljeno. Kako, čija je to ideja bila, odnosno kako ste došli do toga da ovako lepo sve napravite? Da, pa naš izdavač Kreativni centar, koji inače izdaje knjige za decu i tinejdžere, tako da naša knjiga je obeležena kao 15+. Međutim, eto, na našoj promociji prošle nedelje su bili ljudi od 7 do 77, bukvalno, tako da se ja ne bih ograničila na neku mlađu populaciju, ali svakako da taj konačan proizvod je rađen zajedno u saradnji sa Kreativnim centrom, koji su nam zaista sjajne ideje i sugestije dali, tako da mi smo im baš zahvalni što smo dobili priliku za njih da izdamo knjigu. E sad, dobili ste jedan lep jedan kompliment i to je istina potpuno, da bi ova knjiga mogla da se koristi kao dodatak u nastavi istorije. Da, to je Ivana Pantelić, istoričarka koja je gostovala na našoj promociji prošle nedelje u Novom Sadu, rekla. I to stvarno meni lično jako znači, zato što je to ipak osoba koja je stručna i koja je istoričarka i zaista, eto, drago mi je što ona to smatra. U knjizi se našla Ida Sabo, yes. Partizanka. Tako je, Novosađanka. Ona je rođena u Pečuju. Rođena u Pečuju, da, živjela i umrla u Novom Sadu. Da, ima, kao što ste spomenuli, dosta partizanke. One su meni lično velika inspiracija, privatno, i mislim da se i o njima, sticam okolnosti, malo govori danas, tako da. E sad, hajde malo da govorimo o tome koliko su partizanke doprinele onome što danas žene u Srbiji imaju kao svoje zagarantovana prava. Da, mislim da su partizanke, ono što volim da kažem, dakle, i što će ljudi koji pročitaju knjigu moći isto da vide, mi smo imali feministkinje i progresivne žene i krajem 19. veka i početkom 20. veka, međutim, taj proces emancipacije se definitivno zahuktao sredinom 20. veka. Partizanke su žene koje su bile članice AFŽ-a, koje su nakon rata išle po selima i radile na opismenjavanju i uopštem obrazovanju i žena i muškaraca i ljudi na selu, tako da su
one bile žene koje su prve sedele u našem parlamentu i koje su se izborile za određene zakone i definitivno su velika inspiracija i mislim da o njima treba da se govori. Poslednja, a nekako je to išlo hronološki kada su živele i kada su delovali, je Mira Trajlović, naša rediteljka. Jeste, da. Mira Trajlović je jako dobro bila ispraćena kada smo mi na blogu objavili prvi put priču i Beograđani su onako baš bili srećni kada je objavljena priča o Miri i ona je definitivno bila jedna prava kakva ženska, njen nadimak je bio buldožer u bundi i stvarno je inspirativna priča o njoj, ona je osnivačica i Bitefa i Atelja 212 i žena koja je mnogo uradila za kulturu. Ovaj naslov i naslov bloga Kakva ženska meni se posebno dopada upravo zato što je ovo što su radile ove žene nešto što treba da nosi, da dobije taj epitet kad se kaže kakva ženska, a ne izgled, kakva je frizura i kakva je garderoba. Kad će biti savremenice u knjigama i na blogu? Me to pitate za drugi deo knjige? Da. Da. Pa mi smo na blogu prestale da objavljujemo u martu 2017. godine. Što se tiče drugog dela knjige, još uvek ne razgovaramo o tome, pošto je knjiga izašla i štampa pre tri nedelje za vreme sajma knjiga, tako da smo sada u tom prvom delu, ali definitivno ćemo vas obavestiti ako bude takvih planova. A i vi ste detektovali ko su te savremenice koje bi mogle da se nađe u knjizi? Pa, razmišljamo na tu temu, da. Jelena, hvala vam što ste bili naša gošća. Mi svakako preporučujemo Kakva ženska da se pročita, da se kupi deci da čitaju dok su u osnovnoj školi. Hvala još jednom. Hvala.